Poštovani gledalci kanala Front 69, ovo je peta rubrika Kafenaki. Rubrika koja je snimljena u jutarnjim časovima 24. marta u znaku iznenađenja, jer napolju je osvanulo pod belim pokrivačem, snežnim, i pahuljice još uvek, a počele su još noćas, da izvode svoje čarolije. Jutro je najbolja prilika da se te čarolije mogu jasno videti, i što je meni posebno drago snimiti za vas, dragi moji gledalci. I sada ću vas prepustiti nakon ovog kratkog uvoda i jedne nešto malo manje šoljice za ovu priliku da ne zaklanja vidik. Prepustit ću vas uživanju u plesu, u čarolijama pahuljica, jer juče, preključe, nema ni tri dana kako smo zakoračili u proleće, a nama ponovo dolazi zima. I nagla promjena vremena možda nam bude svima od koristi. Poštovani gledalci, veliki pozdrav, uživajte u vašoj kafici, a sada ću vas prepustiti čarolijama snežnih pakuljica. Prijatno!
Poštovani gledalci kanala Front 69, peta emisija rubrike Kafenaki ovim završava. Mislim da je najbolji kadar, složit ćete se, da odjava emisije bude sa jednom šoljicom koja može na dlan da stane, a ne zaklanja vidik. Nastavite da uživate u čarolijama i u ispijanju vaše kafe do kraja. Veliki pozdrav!